da se zahvalim trenutno predsedavajućem, ministru i predsednicima sindikata, što su nam dali podršku da i mi osnovimo socijalno-ekonomski savjet za grad Pirot. To je još jedna vrsta, još jedan način socijalno-ekonomskog dijaloga između javne uprave, sindikata i poslodavaca i nadam se da ćemo biti uspešni u narednoj godini u svom radu. Ovo je još jedna aktivnost koja potvrđuje da je naša namera da napravimo Privrednu komoru Pirota dobra i ja se nadam da ćemo raditi i u okviru Privredne komore i socijalno-ekonomskog savjeta u nastavku dobro. Hvala vam još jednom.